Pazi. Ovaj, ovo je već treći maraton, završili 1000 km, ali ova zadnja etapa nas ubila skupina. Želim dobrodošlicu biciklistima Harisu Bihorcu, koji je član, bio bivši član Novog Pazara. Dobrodošli u Sjenicu. Tu imamo i goste iz Novog Pazara, biciklistički klub iz Novog Pazara i Hrnave. Tu nam je gospodin Hukić i gospodin Kariši, kako nisam pogrešila. Kolašinac, izvinjavam se. Admir Lezović želi da vam se obrati kao zamenik predsjednika. Admire. Eselamu alaikum, dobar dan. Meni je pripala posebna čast da danas mogu da budem domaćin u ime Sjenice ljudima koji su se odlučili na jedan ozbiljan korak, jedan ozbiljan podvig, ljudima koji promovišu sport i dobar odnos među ljudima. Nadam se da ćemo mi da se pokažemo kao dobri domaćini, pa da nam dođete opet i neki drugi put. Hvala lijepo. Sad bih zamolila i goste iz Novog Pazara da se obrate našim biciklistima. Da iskoristim priliku da vas poselamim i da vas pozdravim u ime biciklističkog kluba Novi Pazar, Bicikličkog kluba Trnava, Sportskog saveza Novi Pazar i grada Novog Pazara. Samo da kažem dve reči, neću vas dugo zadržati. Haris Bihorac je bio član Bicikličkog kluba Novi Pazar i kao takav postigao je izvanredne rezultate. Bio je član reprezentacije Srbije i one Jugoslavije. Tako da nama je ponos, a i vama Sjeničacima, što danas, posle 1000 km od Beča do Sjenice, oni su ovde u vašem gradu, to jest i u našem, tako da kažem, Sandžaku i uopšte ovim prostorima da su vozili toliko dugu maršrut. Dobro nam došli i mi bi jedan pehar ispred naša dva kluba uručili ovim vrednim biciklistima. Ali ja, mi rosne, da bude.
Ustanova za sport Sjenica želi takođe da uruči pehar. Čast mi je zadovoljstvo doći u svoj grad. Hteo bih svima da se zahvalim koji su organizovali ovo sve. Posebno se zahvalim svojim klubskim, svojim braći, jednostavno bez ovih ljudi, bez logistike, bez ovih svih stvari mi ovo stvarno ne bi mogli uspjeti. Druga stvar, hteo bih se da zahvalim mojim trenerima, Hasbu Hukiću, Baku, koji su me cijelu moju karijeru pratili, maksimalno gurali, davali podršku svojoj familiji, ocu, majici, braći mojoj, svim građanima, jednostavno čast i zadovoljstvo doći opet ovde, biti deo ovog, jednostavno dočekat. Za ove stvari se živi, svaki sportista koji nešto uradi, jednostavno kada dođeš u svom gradu, to je neki drugi osjećaj, nevjerovatna stvar. Hvala vam svim od srca i ko Bog da vidimo se i sledećem godine i ovih godina, tako da hvala vam još jednom svima. Dobro je bilo, malo je bilo. Teško, dobro. Pa, dugi etapi, vreme loše, imali smo i padove, neke bombe. A dobro, sad će. Kako se živi? Pa, prvo nas je krenulo, ispratio nas je klub, bilo nas neki 20, onda se oni vratili na 100 km, mi smo tišli dalje. Na 6 je došlo. Ovo je treći maraton, završili 1000 km, ali ova zadnja etapa nas je bila. Tako da je, dobro smo prošli, hvala Bogu. Hvala puno svima, ustanovi za sport, hvala ovim ljudima što su došli, da do tebi, svima, jednostavno, za ove stvari se živi, čast i zadovoljstvo mi je. Hvala vam puno. Pa imamo iz Bosne, imamo iz Turske. On je porijeklom iz Sandžaka, otac i majka, žive u Tursku. Inače, svi smo iz Beču, živimo u Beču. Eto, tu se družimo, imamo ljude od svih kuta. Kod nas su svi dobro došli, mi smo jedna ozbiljna tim, ozbiljna ekipa. Vozimo i maraton za Srebrenicu svake godine, to je tako i počelo. I onda smo počeli te maratone da sada vozimo za Sandžak, to je treći maraton. Pa ćemo da imamo ko Bog da vi godina šta će da bude. Bicikla su, to su mašine preko desile, profesionalno kao neurosporta. Sa biciklima? Pa nismo imali problem, hvala Bogu, ni gumu jednu nismo pukli. A prošli smo ekstra, tako da to je nebitnija stvar, jer mi možemo dosta stvari da rešimo, ali ne možemo da rešimo kad je neki veliki kvar. Zapravo si je vrijeme poslužio. Pa imali smo i to neku sportsku sreću, što kažu i to dobro je bilo, u Vukovarne se uhvatilo. Možda 20 km pre toliko oluje je bila, ne možeš auto da voziš. Tamo smo stigli u hotel, ubi. Tako da, eto, i to smo dobro prošli, viš malo vode, kisnuo lišta, strašno. Malo Beograd smo kisnuli, Beograd Čačak, zadnja etapa, tu smo kisnuli jedno 2 sata. Dobro, ali okej, šta nema, to je deo sporta, idemo dalje. Nemo odustajanja. Hvala puno. Hvala vam puno. Došli su oni treneri, ovi nekakvi spazari. Azbuk, legenda, naša biciklista, Baku, isto ovi to su. Kakav je bio? Pa eto, mogu da kažem da je on bio član bicikličkog kluba Novi Pazar, bio kod nas. Došao je vrlo mlad, tako da kažem, i počeo je da trenira i da radi po našoj nekoj instrukciji. Tu smo bili ja i Kolašina zajedno s njega, pomagali smo koliko smo mogli, tako da se on pokazao dobro i da je dao dobre rezultate.
i da je bio član reprezentacije one onda zajedničke Jugoslavije posle Srbije i da je bio i prvak Srbije i dobre rezultate postizao i tako da mi moramo da kažemo da smo mi ponosni što smo imali njega u klubu i što je on eto bio tako reći deo nas. A to je prvi Armstrong sa Pešteri, znači ovo je naš Harry kojega smo svi voleli. On je nešto posebno, on je poseban vozač, vozio sa seniorima i sa juniorima. Kad je bio junior, pobeđivo je senior, tako, ali u biciklizmu je tako, brzo se prestane, ali evo, Haric nije prestao ni do dana današnjega, nije mala stvar doći iz Beča sa biciklom i ovom prilikom želimo puno da mu se zahvalimo što nas je pozvao ovde da budemo deo sa njim i Hari je jedan. Hvala. On je od malena bio na biciklu. Pa, šta ćeš? Ništa. Hvala puno tebi. Uvek si tu i prvi godina i šta ću kažem. I si poseban baš. Hvala vam puno. Hvala, još jednom. Uspela se ovo. Pa, moram uspjeno, da mi dalje da bi ovaj. Mislim, to ona slaš. Hvala vam puno, šta da kažem. Mislim, srce mi još dokažu god sam tur pobedio, ne da došao tolike kilometre. Svaka im čast, Bogovi. Nije lako. Pa, malo nas je kiša zeznula, inače očekivali smo mnogo veći doček, ali džaba. Do pre pola sata je lilo baš žestoko. Ali dobro, bitno je da su oni dobro prošli u putu, hvala Bogu, ostalo manje više. Popravit ćemo se iduće godine ako Bogu.